pitanje koje se tiče tog tvog iskustva vođenja HR strane digitalne transformacije za tako veliki broj zaposlenih. Mene zanima kako je izgledao taj proces i šta je bila tvoja uloga u tom multidisciplinarnom timu. Da, hvala ti na tom pitanju i meni je jako inspirativno, posebno ovih dana kada se ceo svet suočava sa jednom novom vrstom masovnog upskillovanja ljudi na planeti u domenu veštačke inteligencije. Digitalna transformacija je bila slična po nekim stvarima, ali ono što čujemo od HR futurista i HR analitičara, ovo sa veštačkom inteligencijom će biti još intenzivnije od toga, tako da mi je interesantno da se podsjećam tih vremena kada smo radili na digitalnoj transformaciji jedne velike telko kompanije. Ona je tada bila među prvih 7 najvećih na svetu i shvatila je, kao i ostale telekomunikacione kompanije, da taj ogroman titanik od korporacije, ako ne promeni svoj kurs, udarit će u neku santu leda. Dakle, bilo je neophodno da se transformiše i iako su potrebe za transformacijom priistekle iz toga što su nastale neke nove tehnologije i toga što su korisnici promenili očekivanja, pa je kompanija onda uvodila cloud, radila na digitalnim platformama, fokusirala se na personalizovano korisničko iskustvo, uvodila digitalne kanale, prodaje i podrške. Dakle, sve su neke promene bile u različitim funkcijama organizacije, ali je na sreću kompanija shvatila da postoji nešto što je zajedničko svim tim promenama, a to je da će ih izvesti ljudi. I samim tim što ih ljudi izvode, HR funkcija u stvari dobila značajnu ulogu u takvoj promeni i počeli smo odmah da pripremamo zaposlene 35.000 na nivou grupe i 2.000 za koje sam ja u tom trenutku bila zadužena u Srbiji i Crnoj Gori. Počeli smo da ih pripremamo za promenu mindseta u stvari, jer smo shvatili da bi došlo do usvajanja novih znanja i veština, prvo je potrebno da ljudi prihvate da je promena neophodna, da će se ona svakako desiti sa nama ili bez nas i da mi u stvari da bismo uskočili u taj voz digitalne transformacije treba da izvedemo ogroman broj promena u svemu što radimo. Neki su upoređivali taj moment sa menjanjem motora avionu dok avion leti. Aha. Tako da je bilo jako uzbudljivo i jako važan zadatak koji sam tada dobila da iz perspektive transformacije ljudskih resursa te nekako pojača i omogući digitalna transformacija cele organizacije. Tada je grupa tome pristupila, čini mi se, jako mudro, tako što je postavila čitavu transformaciju ljudskih resursa na način da to ne rade samo HR timovi, već da odmah postoji kroz funkcionalna kolaboracija. I mi ćemo i na našem programu da pričamo o tome kako se inovacije uopšte sprovode u organizacijama. Kolaboracija je tu ključna. I oni su postavili stvari tako da ja kao HR osoba sam vodila naš mali kroz funkcionalni tim koji se sastoji od meni iz HR-a, kolege iz strategije i koleginice iz internih komunikacija. Vrlo neobično za nas do tada, jer smo obično kada znamo da se treba da se desi neka promena, tipa do tada je bilo integracija Srbije i Crne Gore, te dve kompanije, nekako smo to radili unutar naših HR timova. Ali tada smo stvarno pristupili kroz funkcionalno i u tom timu smo u stvari naš zadatak je bio da iniciramo, implementiramo, podržavamo projekte koji će da omoguće takozvani digital awakening. To je ta promena mindseta. Bilo je nekih 20 do 25 projekata i mi smo ih vodili kao program. Naš zadatak je bio da, kao što kažem, da iniciramo, implementiramo, podržavamo, ali i da pružimo jednu vrstu kao kišobrana, dakle da se sve posmatra pod jednim istim okvirom, tako da top management može da ima sliku celovitu o tome koje smo sve grupe zaposlenih uključili. Da li su sve customer, odnosno employee persone uključene, da li su dovoljno svi zaposleni, svi delova organizacije uključeni u te promene mindseta, na koji način to radimo. I to je krenulo kao 20-25 projekata da bi se na kraju raširilo kao zaraza i projekat je po mnogim parametrima bio veoma uspešan. Jedan, evo, dala bih nekoliko primjera čisto da ilustrujem, jer mislim da će slične stvari biti vrlo primenjive i kada svet uđe u sledeće 3 godine na intenzivnije promene ikad u najavama vezano za veštačku inteligenciju. Jedan od tih projekata je bio u partnerstvu sa INSEAD-om.
moja tadašnja kompanija je napravila sa njima partnerstvo kojim se kreirao novi pristup liderstvu. I sad možda zamislite kada imamo 35.000 zaposlenih, 4.000 lidera za koje sada treba napraviti potpuno promenu načina upravljanja timovima, organizacijom. To je moralo da se da u ruke veoma kompetentnim ljudima i to je u tom trenutku INSEAD bio top business school. Mislim da je te godine bio stvarno pre i Harvarda i London Business School i nekih drugih. Profesor Nathan Furr je, imala sam čast i sreću da sarađujem sa njim, on je svoj metod kako promeniti liderstvo u kompaniji zasnovao na istraživanjima koje je radio još sa čuvenim Claytonom Christensenom, tako što su intervjuisali Ilona Muska, Billa Gatesa, 100 CEO-ova koji su vodili najprogresivnije kompanije u tom trenutku. Intervjuisali su ih i na osnovu toga su formirali pristup liderstvu. Tako da mi to učili, otišla sam u Parizu, INSEAD u stvari, u Fontainebleau pored Pariza, i imala sam sreće da tamo u kampusu vidim kako izgleda snimanje jednog vrhunskog online programa za edukaciju lidera. Taj program je sledeće godine osvojio i zlatnu nagradu kao najbolji program organizacionog razvoja na svetu. I to je bilo u stvari 4 nedelje online edukacije za lidere koje su onda lokalni HR-ovi mogli da podrže kroz radionice i kroz mnogo drugih projekata. Tako smo i mi u Srbiji i Crnoj Gori radili na lokalu mnogo tih radionica, podrške, ali i raznih drugih aktivnosti. Nekako volim da kada pričam sa kolegama iz HR-a da proširujemo svoj arsenal alata koje koristimo. Mi smo tada, na primjer, u nekim prostorima napravili digitalne biblioteke, gde smo stavili Kindle uređaje, pa su ljudi tada prvi put, neki od njih sreli Kindle uređaje i videli da knjiga može tako da se čita. Organizovali smo Digital Days, gde su ljudi bili ekspozovani, na primjer, izloženi 3D printeru ili VR naočarima, što u tom trenutku nije bilo ni toliko zastupljeno, niti je bilo nama stvarno potrebno u tom trenutku telekomunikacione kompanije, ali je bilo dobro da otvara neke nove fioke u glavama, da ljudi shvataju da nove stvari ne ujedaju i da je u stvari za sve nas super da uskočimo u taj voz i ispustimo neko eksperimentisanje i nove stvari. Da. A htela sam da te pitam što se tiče tog, recimo 4.000 lidera je prošlo kroz taj program i prošli su kroz tu online edukaciju. Kakvo je bilo interesovanje i kako je, jer to je bilo dosta rano, to je bilo, da kažemo, kako nam je prekretnica COVID pandemija, kada su se svi nekako odjednom navikli da rade u online okruženju i da uče u online okruženju. Kako je bilo tada i kako ste to obezbedili da ljudi budu zainteresovani, da učestvuju, da koriste u stvari tu fenomenalnu priliku koju su dobili da budu na takvom programu? Da, pa mi smo tu primenili mnoge poznate principe učenja i razvoja, ali je bilo i nekih koje su bili prisutni, čini mi se, zahvaljujući tome što je to top business school na svetu i oni su, na primjer, veliku pažnju posvetili samoj produkciji. Profesor Furr je bio neverovatno spreman. Ja uživo, pošto sam učestvovala u snimanju, nisam mogla da verujem koliku količinu sadržaja čovek može da prezentuje na toliko dobar način, bez neke pripreme, zastajkivanja, sečenja snimka. Tako da jako profesionalno urađena edukacija, a zatim uključivanje lokalnih HR-ova, tako da smo imali buy-in od početka. Meni je bilo, kažem, i sreća i čast i ponos nekako da u takvom okruženju i sama učim. I onda kada sam se vratila na lokalni nivo, i tekako sam sa svim svojim snagama radila na tome da se implementira. Tako da Net Promoter Score tog programa je bio 85, attendance, odnosno completion rate je bio 90%, s tim da nije bilo samo complete program, da sam preslušala lekcije, imali smo zadatke, imali smo kompleksne projekte koje smo morali da uradimo i da pišemo eseje da bismo mogli da prođemo to, tako da to je 90%. To je stvarno fenomenalan rezultat, Da, odličan rezultat. Usput, promena je bila sistemska. To je samo jedan primer kako smo lidere razvijali. U isto vreme, eksperti su bili identifikovani za
specifične programe u okviru ekspertiza. Još tada smo radili na machine learningu, data science, slali smo ljude na online edukacije Udacity-a, na primjer, prolaze 3 meseca Python edukacije, onda odlaze u Singapur kao grupa u bootcamp gde im Google-ovi inženjeri još dorađuju tu edukaciju, još dodatno nešto uče, pa onda kada se vrate su koliko toliko osposobljeni da krenu sa nekim drugačijim pristupom radu. I još mnogo nekih drugih aktivnosti i programa. To hoću da kažem da je nekako bitno da kad se takva transformacija dešava, kao što nam sada ponovo sledi, je da promene i učenje ne može da ide samo top down, da se spušta, kao što smo mi krenuli, leadership edukacija od executive nivoa pa spuštanje na dole, nego smo radili i bottom up i lateralno i pokušavali da zarazimo ljude tom promenom, tako da je u nekom trenutku promene dobila svoj život i mi više nismo morali puno da radimo, nego je krenulo samo.